Pozdrav, Rajo moja. Sad sam ja isto počela vičem Raja. Šta mi radite? Razmišljam šta stavim ovdje. Ne, šalim se. Ovdje ću da stavim one borove što rastu. Dvorište, Boga mi, završeno. Dob, treba ovdje da se kupi još voća. Ja sam mislila još da kupim ovih jagoda i ovih malina. Danas smo posadili grožđe. To jest, ja sam posadila grožđe. E, moj tajo. Da nešto, on samo viče Stella Ernija. Ne znam kako se kaže na vašem jeziku Ernija. Sad treba da se zaliva. I stižu mi porukice. Napisao jedan fenomen ovdje, kaže, pa znaš, kaže, zašto on ne snima Milku? Ajde da kažemo ime, gospodin Ilija Šljivić, zašto ne snima Milku? Da znaš, kaže, ne bi tako pričala. Pa kaži nam ti da znamo što je ne snima. Ja mislim zato što je konačno postao pametan, mislim. Sad ne znam zašto više ne snima. Reci nam ti fenomenu. Da možda nije stigla tužba ili da možda on ne čeka da ja nešto pogrešno kažem. Pa nemam ja šta kažem pogrešno, ja sam rekla samo istinu, mislim. I uvijek ću da je pričam. Dok me usta, dok me žvaje, što kažu na Amerikanka, ne zabole. Ne? E sad, šta se dešava na Udbini? Boga pitaj. Saznaću ja uskoro. Vidjet ćete da je Milka dobro, ali da je ono drugo u pitanju, znači da smo, ovo je grožđe, danas sam posadila malo, vidjet ćemo šta će da bude, ne? Ovdje još niko nije došao, ajde da mi nastavimo s ovim našim pričanjem, pila sam kaficu kao što vidite, a ovo su lubenice. Lubenice rastu, ja znam da je rano ljudi moji, ali ovdje sve živo raste, znači sad ne znam. Znači, šta god da se desi, ja sam tu, samo nek pozovu, mislim, javite mi se iz MUP-a, odmah ću ja da dođem. Nema veze što je kolona, proće kolona, ne? Ajde da se prebacimo tamo malo kod gospodina Lokija. Snima Vladinu ženu. Ja gledam ono dvorište i došlo mi da plačem, ljudi moji. Znači, došlo mi da plačem. Vlado pije, žena mu spava, dvorište je... Posto toga, ne znam kako da kažem, ljudi moji, kao čergari, znači. Ja razumijem i uvijek kaže, nemoj Loki, da me snimaš. Znači, čovjek da se pocepa. Pa sad, ako ste vi siromašni, ne, siromašni, znači imaš ruke otpale ti da Bog da, uzmeš lepo metlu i počistiš tvoje dvorište, ženo, pa i da nemaš para da kupiš, neko će ti dati pelcer, da posadiš cvet, ne? Znači, nije to siromaštvo, to je lenština, tako se kaže ovdje, sad ja ne znam, tako sam ja naučila kažem, kad je čovjek lenj. Znači, nećeš da sadiš jer jer ti je muka, hoćeš da budeš gospođa, sad dolaze kese tamo sa hra i opet nema drva. Mislim, a Loki gleda traktor, daj ti njemu taj tvoj Ferguson, šta je to, Rakovica, Boga pitaj. Vidiš kako će bude zadovoljan Loki? He, ne snimao ništa džabe. Ali vidjet ćemo da li će traktor da ode ili neće da ode. Uglavnom, imati traktor, kao što je rekao Vlado, to je, kaže, sa njegovim bratom zajednički. Pa koriste ga. Ne mislim. Upregni se ti ako ne možda radi. Upregneš ženu i ideš oreš. Evo, ja sam se ovdje rukama završila, znači. Niko mi nije okopo. Stoga, koliko možda koštaju semenke od paradajza ili od bilo čega, sitna, znači sitno, malo nešto koštaju. Posadi nešto, imaš vode. Koliko ja znam, Hrvatsku, Srbiju, Bosnu, Bog je obdario bunarima, vodom, znači dole ljudi moji ništa ne hvali, vazduh je, znači, od zlata. Ti čekaš da ti neko donira, propaganda, reklama, i onda vidiš, nemoj da me snimaš. Ma šta, ajde bre, dosta više. E, sad da vam se požalim. Preksinoć. Pričam sa mojom Suzom i baš vičem, Suza meni čestita rođendan, ja s njom ono, u čatu pričamo. Rekao, Suza moja, ja jedem tortu od sladoleda, ne? Predivna torta. Ali ljudi, ja 75 kila imam. Znači, vučem gusce kao cigo lubence kad ukrade. Nema, umaram se. Sad lijepo moram da omršavam. Ne znam više gdje da stavim. Sve mi ode na guse, na guzove. Sve, znači, sve. Mogu da se porvam s nekim, pobeću ja. Ali nema veze, mislim, ugojiš se ovdje ću da omršam, ne?
I šta više da mršam, 46. godina, ja nešto razmišljam. Zoro moja, uživaj ti u ovome što imaš. Ali ne valja to zbog zdravlja, mora čovjek malo da se ono opusti. Tako je to, ja sad čekam odgovor da li će da nam javi onaj fenomen zašto ovaj više ne snima Milku. Ja mislim. I to što je napisao, kaže, zna ona Arnautovićka sve, ne treba da se predstavljaš pod lažnim imenom prezimenom, alo čoveče, čoveče ili ženo ili šta god da si, mislim, koji spolni organ imaš, nije ni bitno, za mene si budala. Ja nijedan moj profil nisam otvorila lažan, bez mog imena, prezimena, bez moje fotografije. Nijedan YouTube, znači nijedan kanal, sve su moje fotografije. Stoga, ko piše, šta piše, mene boli uvo. Odnesete tamo lijepo karticu u SUP, te poruke u SUP, vidjet ćete da kartica nije italijanska. Osim, ja ne vidim nikakve komentare tamo da ga neko... Vidjela sam kod Loke, jedna gospođa je rekla da ova Vladina žena počisti dvorište i sigurno neće dobiti srce, jer Loki ne voli, kao Ilija, da grte njegove verne pratitelje, ne? Ili je sigurno dobila komentare loše ili neće dobiti srce. To je tako. Šta da vam kažem? Stoga, znači, kad neko kaže istinu, ne valja. I ti, Arnautovićka, bogati, šta znaš, pričaj. Šta znaš što ja ne znam, mislim. Kaži da ja isto znam. E tako. A što se tiče tog pisanja, ja vam opet kažem, noste to u MUP tamo, mrdajte te guzove. Nijedna nije Zorina. A-a. Ni Zorna, ni Suzina, ne znam, od ovih drugih vaših što se tamo ovaj, što je tamo taj vaš sultan koristio za popravke. Jaj, krastavac mi se osušio! Za popravke Forda i ostalo. Ja pri tome uvijek ostajem, ovaj nije, ova dva jesu. Zašto si se osušio? I ovi isto nisu, ali Boga mi će da se osuše. Šta sad radim, ne znam, paprike su tu. Ovaj, znači, idite, brate, tušte. Znači, koliko je suza trpela vaših uvreda od tog vašeg šljivića. Ja to nikad neću da prekinem da pričam. Nikad. Nikad, znači, pretnji, uvreda, te mrtve kokoške slali ja i suza, te suza nekom pretlama. Beži, bre, klošaru jedan, pijani, mislim, pijani. Nosi isto i ovo tamo MUP. Ja ću ti dokažem da si pijandura i da si ološa čovjeka. Eto tako. Znači, nikad ja neću prekinuti da pričam istinu. Nikad. Jer sve poruke imam. Koji to gadovi mogu da budu da pišu oni Ivana o suzi onakve stvari? Ako misle su lažne, da donesi ih u SUP, nisu lažne. Sve su prave poruke sa Ivanog broja. Čak što više, u čatu sa Ivanom, mnogo još ona me rekla, mnogo poruka ja nisam iznala, ali uvijek ima vremena. Zato je Ivanica, kad sam ja rekla, znam ko si, pod Josipa Rajneri, pod kraljicom, to je bila Ivana, zato više ne postoji taj profil. Znači, otvori ga Ivana slobodno. Otvori! Ili ti se vratio čovjek sa terena, pa ti tamo zavezao za onu cisternu. Taman tebe da vuče opu Italiji. Znači, nema Ivane, a nema nam ni Amerikanke. Znači da je tačna informacija da Amerikanka je tamo nešto zvrcnula od humanitarstva, pa svitno se mi čudili odavde, lete pare, pa ja bi isto odavde sad da odem da radim za Caritas i da šaljem dole. Aj ti pošalji iz svog džepa, u stvari ja neću nikad ni iz mog džepa, nemojte ni vi mislim. Još mi je stvar tu, nikoga nije digao u vazduh. Više neću da ga gledam ispod. Znači, mom mačku je smiješno. Koncijent inteligencije, ja sam pogrešila, sam napisala koncijent, ne znam kako se kaže. Ja tako, moj mačak ima veći od nekih ljudi, znači. Ste vi normalni, mislim. Vi mislite to, izvređate suzu ili mene, ti i ta tamo Amerikanka i ta vaša Ivana onim porukicama i odjednom se povučete i vama neće niko više neće da spominje. Ja ću da vas spominjem dok imam daha, znači. Ti uvrediš devojku, sad ima 22 godine, psuješ joj oca, vređaš joj majku, naživaš je gubom. He, mangupe. Ovo ti je pogrešna adresa. I tako, eto, Arnautovićka, ti nam se javi, objasni nam i ti drugi tamo, više sam ti zaboravila nickname, eto, nisam te zablokirala, objasni nam majke ti zašto se više ne snima Milka, ja sam isto ono radoznala.
objasni nam, poslaćemo ti neku donaciju. E, tako ljudi. Ja sad lijepo moram ići da zalivam. Sve je posađeno, sve nije. Hajde, čao, čao.